Georgina Rodriguez živi i uživa, i to niko ne može osporiti. Međutim, stalno je na meti nekih kritika. Ljudi stalno prate šta ona radi, kako se ponaša i često je optužuju da je jako bahata. Georgina Rodriguez, devojka Cristiana Ronaldo, se sada pohvalila fotografijama sa romantične večere na koju je odveo Ronaldo, ali njeni pratioci su na fotografiji primetili nešto neobično, a to su njene usne. One su na prvoj fotografiji ispale malo čudno i veliko i odmah su ljudi zaključili da je Georgina zapravo stavila filere u usta, što jel te nije ništa neobično sada u današnje vreme. Ali eto, oni su to njoj mnogo zamerili. Neki su pisali u komentarima tipa, šta si to napravila s ustima? Zar je ona to morala da uradi? To su samo neki od komentara. Georgina naravno nije odgovarala ni na kakve komentare, kao i obično, ali sve u svemu izgleda ljubav između Ronalda i Georgine cveta, uprkos onim svim glasinama koje kažu da su fudbaler i manekenka na pragu raskida dugogodišnje veze. Ali Georgina usta nije jedino što su ljudi primetili na ovim fotkama, što je najsmešnije od svega. Mnogi komentari su glasili, Bože, pogledajte Ronaldove nokte. Na drugoj fotografiji vidi se kako se Georgina i Ronaldo drže za ruke, međutim ljudi su zoomirali Ronaldove nokte i videli da ih on praktično nema. Ronaldo izgleda mnogo gricka nokte i mnogo je nervozan. Da li je to zbog Georgine ili prosto ima takvu naviku, to ne znamo, ali ljudi su u komentarima zgroženi. Ipak neki su ga branili od komentarima i pisali da je Ronaldo vjerojatno previše anksiozan zbog fudbala i da zato gricka nokte. Šta vi mislite prvo o Georgininim ustima? Da li ljudi imaju pravo da komentarišu njena usta? Da li ona ima pravo da ih napuni filarima? I zašto ljudi komentarišu Ronaldove nokte? Šta vi mislite o njima? Pišite mi to sve u komentarima, lajkujte ovaj video ako vam se dopao i obavezno se subscribeujte na Trending. Kim Kardashian je u ovo nedeljnoj epizodi njenog reality showa Kardashian i priznala kako joj je mnogo teško zato što je samohrana majka. Ona je hvalila sestrinog bivšeg dečka koji je učestvovao u roditeljstvu iako su njena sestra i on raskinuli. Međutim, sve je bilo okej da ona nije komentarisala Tristana, Kloinog bivšeg dečka sa kojim ima dvoje dece, zato što je taj Tristan prevario njenu sestru Kloj, ali Kim kaže, Tristan je bio uz mene kad sam se razvela od Kanjea. Također je rekla da je on odveo i njenog sina Sainta na utakmicu pa na večeru dok je Kanje bio odsutan. Zbog toga ću ga uvek braniti, rekla je Kim, koja je očigledno zaboravila da je Tristan toliko varao njenu sestru Chloe, pa čak i dok je bila u drugom stanju. Kim s druge strane kaže da ne opravdava to varanje, ali smatra da je pokazao svoje dobre strane i da je jako dobar prijatelj. Ove Kardashianke su izgleda svetice, one sve praštaju, čoveče. Ali što bismo mi osuđivali Kim i to komentarisali kada mu je Chloe zapravo više puta opraštala ta neverstva, pa čak ga je primila da živi u kući sa njom. Izgleda da se kod njih prevare ne važe i da sve prolazi, ali svakako poenta cele ove priče je da se Kim žalila koliko je teško biti samohrana majka. Također, nedavno je pričala i o svom drugom problemu koji je prati već godinama, veoma ozbiljan problem, a to su akne. U novom intervju ispričala je da se tajno borila s aknama i tvrdi da ih ima i tekako puno. Ovo je osvežavajuće s obzirom da Kardashianke ne vole da pokazuje svoju prirodnu kožu i nesavršenosti, ali evo sad je Kim rekla da je sve to jako dobro skrivala ispod šminke i da kada bi ljudi videli kako njeno lice stvarno izgleda s tim aknama, da bi bili stvarno šokirani. Zato je ona i osnovala onaj brand za negu kože Skin by Kim i počela da se igra različitim sastojcima i proizvodima kako bi pokušala da shvati svoj ten i svoje lice zapravo koje se menja. I njeno iskustvo s aknama je podstaklo da potraži sastojke koje bi mogla da integriše u sopstvenu liniju, kao što su recimo enzimi i bundeve. Kim tvrdi da je glavni cilj proizvoda da pruži korisnicima sjaj lica dvostrukom hemijskom i enzimskom metodom. Sad, da li ovo Kim pokazuje akne i priča o tome da bi rasprodala svoju kozmetiku, to ne znamo, ali eto, znate kakvi su Kardashiani, to bi odmah mnogi pomislili. Kim Kardashian, pored akne, takođe ima problem i sa psorijazom koju je nasledila od njene majke Kris Jenner.
I jedina je od sestara Kardashian koja se muči sa tim problemom, ali lako je sve kad si Kim Kardashian, zar ne? Šta vi mislite o ovome što je Kim rekla i o tome što je ona oprostila Tristanu koji je varao njenu sestru? Šta vi mislite generalno o cijelom tom odnosu? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending. Da se vratimo malo na kraljevsku porodicu. Meghan Markle je jako ljuta, besna i frustrirana zato što se princ Harry želi preseliti nazad u Veliku Britaniju kako bi se vratio svom starom životu. To tvrdi hollywoodski ekspert. Stručnjak za javnu scenu Mark Boardman otkriva kako vojvoda i vojvodkinja od Sussexa koji su odbacili kraljevski život 2020. sada imaju određene stavove o tome kako bi njihova budućnost trebala da izgleda zato što Harry čezne za svojim otuđenim prijateljima u Londonu, a verovatno i porodica. Društveni život princa Harrya se značajno promenio tokom proteklih 10 godina. Čini se da se on distancirao od svojih prijatelja, čak iz prijatelja s fakulteta i nema stalni boravak u Ujedinjenom kraljevstvu. Za vreme poseta Londonu uglavnom boravi u hotelima, izbegava javna pojavljivanja, tako da bez sumnje princ Harry žudi za svojim starim drugovima i drugaricama. Ispričao ovaj čovjek za časopis OK, ali s druge strane njegova žena Meghan Markle želi da to poglavlje princ Harry zauvek ostavi iza sebe i da se naravno ne vraća u Britaniju. Boardman veruje da se Harry jako želi vratiti u svoju domovinu zbog snažnih veza s prijateljima iz detinjstva, ali misli da će Harryu biti teško da ubedi svoju ženu Meghan Markle da mu treba malo oduška, malo muškog vikenda u Londonu s nekim starim prijateljima. Ali bez obzira na sve ovo, svi ljudi koje Harry poznaje u Hollywoodu mu nisu prijatelji. Na kraju krajeva Meghan Markle želi da Harry bude non-stop uz nju, da je podržava, da pazi na decu i da vrati svoj život na pravi put. Jer jel te u Britaniji je ludovao dok je bio, to jest dok nije bio s njom u braku i vezi i ona ne želi da se on slučajno vrati tom životu kom li porodici s kojom ne razgovara. Ali oni koji poznaju Harrya i bliski izvori tvrde da Harryu jako nedostaje i porodica i sve to što je ostavio iza sebe jer on nije mrzeo sve te ljude dok je živeo sa njima 30 godina. Sada potpuno odseći kontakt i preseći sve veze i prijateljstva koje si imao nekada. Pa to sigurno nije lako. I nije ni čudo što se šuška da Harry želi da se vrati nazad, a i da ima probleme sa Meghan u braku. Zato što je na par puta viđena čak i bez vereničkog prstena, pa se i o tome uveliko šuška. Koliko će Meghan i Harry izdržati, da li su ovo sve glupi tračevi, ostaje da vidimo. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li bi Meghan trebala da pusti Harrya da ide malo da se provede u Britaniju ili ipak ne? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.